Posle toga opet se javi Isus učenicima svojim na moru Tiverijadskom, a javi se ovako. Behu zajedno Simon Petar i Toma koji se zvaše Blizanac, i Natanajlo iz Kane Galilejske, i sinovi Zavedejevi, i druga dvojica od učenika njegovih. Reče im Simon Petar, idem da lovim ribu. Rekoše mu, idemo i mi s tobom. Onda iziđoše i odmah sedoše u lađu, i onu noć ne uhvatiše ništa. A kad bi jutro, stade Isus na bregu, ali učenici ne poznaše da je Isus. A Isus im reče, deco, da što imate za jelo? Odgovoriše mu, nemamo. A on im reče, bacite mrežu s desne strane lađi i naći ćete. Onda baciše i već ne mogahu izvući od mnoštva ribe. Onda učenik onaj koga ljublješe Isus reče Petru, to je Gospod. A Simon Petar kad ču da je Gospod, zapreže se košuljom jer beše go i skoči u more. A drugi učenici dođoše na lađi, jer ne beše daleko od zemlje, nego oko 200 lakata, vukući mrežu s ribom. Kad dakle izljezoše na zemlju, videše oganj naložen i na njemu metnutu ribu i hleb. Isus im reče, prinesite od ribe što sad uhvatiste. A Simon Petar uđe i izvuče mrežu na zemlju punu velikih riba, 153, i od tolikoga mnoštva ne podera se mreža. Isus im reče, hodite, objedujte. A ni jedan od učenika ne smedeše da ga pita, ko si ti, videći da je Gospod. A dođe i Isus, i uze hleb i dade im, tako i ribu. Ovo se već treći put javi Isus učenicima svojim, pošto ustade iz mrtvih. A kad obedovaše, reče Isus Simonu Petru, Simone Jonin, ljubiš li me većma nego ovi? Reče mu, da Gospode, ti znaš da te ljubim. Reče mu Isus, pasi jaganjice moje. Reče mu opet drugom, Simone Jonin, ljubiš li me? Reče mu, da Gospode, ti znaš da te ljubim. Reče mu Isus, pasi ovce moje. Reče mu trećom, Simone Jonin, ljubiš li me? A Petar posta žalostan što mu reče trećom, ljubiš li me? I reče mu, Gospode, ti sve znaš, ti znaš da te ljubim. Reče mu Isus, pasi ovce moje. Zaista, zaista ti kažem, kad si bio mlad, opasivao si se sam i hodio si kuda si hteo, a kad ostariš, širit ćeš ruke svoje i drugi će te opasati i odvesti kuda nećeš. A ovo reče pokazujući kako će smrti proslaviti Boga. I rekavši ovo reče mu, hajde za mnom. A Petar obazrevši se vide gde za njim ide onaj učenik, koga Isus ljublješe, koji i na večeri leže na prsa njegova i reče, Gospode, ko je taj koji će te izdati? Videvši Petar ovoga, reče Isusu, Gospode, a šta će ovaj? Isus mu reče, ako hoću da on ostane dok ja ne dođem, šta je tebi do toga? Ti hajde za mnom. Onda iziđe ova reč među braćom, da onaj učenik neće umreti. Ali Isus ne reče njemu da neće umreti, nego ako hoću da ostane dok ja ne dođem, što je tebi do toga? Ovo je onaj učenik koji svedoči za ovo, koji i napisa ovo, i znamo da je svedočanstvo njegovo istinito, a ima i drugo mnogo što učini Isus.
koje kad bi se redom popisalo, ni u sami svet, mislim, ne bi mogle stati napisane knjige. Amin.